moram da kažem da je i besedništvo samo po sebi veoma potrebno i korisno. Ako vi ne uspete da kažete ono što mislite, a pogotovo na načinom da ubedite nekoga u ono što vi mislite, da ga navedete na taj, da tako kažem, put kojim vi mislite da treba ići, zaludu ste mislili. Tako da je kod tih mladih ljudi to je jako izraženo i podržavam da se to prosto neguje, ne samo kao takmičenje, nego da se prosto ljudi uče u školama kako da izraze svoju misao.